Dobrodošli, dobri moji ljudi na 144 Tarot kanal. Sve vas mnogo pozdravljam, nadam se da ste mi dobro i zdravo. Želim vam da to i ostanete. Evo mene ponovo sa još jednim čitanjem. Za sve ovo čitanje imaće i produženi deo za ekstra VIP članove, pa ukoliko želite pristup produženim čitanjima na mom kanalu, nedeljnim tarot prognozama, ali i ličnim tarot tumačenjima svakog meseca, možete da pritisnete ovo plavo dugme join, odnosno pristupi i da sledite dalje uputstva. VIP član možete da postanete i preko mojih linkova koji se nalaze u opisu videa, dakle putem moje Ko-fi stranice kao i putem moje Patreon stranice. Za lična tarot tumačenja pišite mi na Viber, WhatsApp, broj telefona imate na ekranu, a u opisu videa, dakle ispod ovog videa, imate i direktno link do moje Ko-fi stranice preko koje možete da pogledate trenutnu ponudu čitanja i da naručite online svoje čitanje. Hajde da krenemo na današnju temu, a ona se tiče promjena i dešavanja, dakle šta će se zasigurno desiti do kraja ove godine. 3 grupe karata, imamo 3 pera i 3 kristala. Za grupu broj 1 odabrala sam ovo lepo nebo, kao oblačasto pero, niti je sivo, niti je svetlo plavo, nešto između, i aura kristal. Za grupu broj 2 odabrala sam ovo nežno roze pero i rozenkvarc kamen. I za grupu broj 3 kamen citrin i žuto pero. Daću vam malo vremena da se intuitivno opredelite za svoju grupu, pa krećemo sa čitanjem karata. Pozdrav za grupu broj 1. Hajde da vidimo šta se dešava kod vas do kraja ove godine. Prelepo. Mislim da je ovo završetak jednog teškog perioda. Izlazite iz teškog perioda. Završila se jedna teška faza, oslobađate se ozbiljnog tereta, emocionalnog, fizičkog, mentalnog, pod ozbiljnim ste nekim pritiskom i opterećenjem, možda posao, možda emotivan život. Razmišljate mnogo o tome, o nekoj situaciji, muči vas nešto, ne možete da spavate i jednostavno osjećate da ste nekako nemoćni da nešto promenite. Međutim, do kraja godine dešava se to da vi pronalazite način da rešite situaciju, da se oslobodite tereta. Vidim da preuzimate kontrolu, vidim i jednu finansijsku slobodu, rasterećenje i neki blagoslov u kontekstu ljubavnog života. Evo ga, psihički, fizički odmor nakon ovog teškog perioda. Vi toliko razmišljate o nečemu i vidim da ste mnogo toga pokušali, da ste probali, da ste imali nekoliko pokušaja, da ste umorni od nekog pokušavanja da promenite situaciju. Ali vaš trud će se isplatiti, jer sad dolazi vreme nagrade. Ulazite u taj period kada će vam se sve te vaše muke i napori konačno isplatiti. Niste ovo radili uzalud, niste se oko nečega pomočili, ulagali ste dosta i svog vremena i znanja i davali ste se u svakom smislu, vidim jedno emocionalno iscrpljivanje i mentalno iscrpljivanje i evo ga rešenje, pomak. Ovo je vaša neka ideja, mislim da dolazite do fantastične neke ideje koja će se realizovati i da li ćete možda stupiti sa nekim u kontakt, da li ćete vi nešto inicirati. Mislim da vi inicirate nešto i vi zapravo pokrećete ove promene.
Konačno ćete imati vremena i da se odmorite i da se relaksirate ili da zaista odete na neki zaslužen odmor. Ja vidim ovde minimum 4 nedelje dobrog odmora od svega. Ali tu ste, na samom ste kraju, na završetku, znači samo fali još malo, fali taj jedan korak, fali taj jedan odgovor, poziv, kontakt ili nečija odluka, možda čekati i na neku odluku. Ali vidim da ste baš iznureni. Danonoćno kao da radite na nečemu ili na nekom projektu. Isto tako vidim da neko ovde preuzima deo tereta, deo vašeg tereta. Znači neko će vam se naći kao ispomoć, jer vidim da ste se preopteretili ovde i poslom i obavezama. Tako da ćete prepustiti deo obaveza nekome, možda nekom mlađem saradniku, nekome ko tek ulazi u posao. Ne kažem da ćete sad preopteretiti tu osobu, ali dobro će vam doći ta podrška. Vidim da neko želi da uči od vas i da se trudi i da eto, to je idealna neka raspodela. Ja vidim da vi želite nekako sve da preuzmete na sebe, da bi se posao odradio 100%, da biste bili sigurni, međutim, u ovoj nekoj situaciji imate adekvatnu podršku, imate na koga da se oslonite. Znači, osoba koja ulazi u posao sa vama ili koja će vam tu biti saradnik, pomoćnik, mislim da ume da radi, brzo uči i da je neko ko je pouzdan. Vreme odmora zaista pred vama, znači moći ćete konačno da se odmorite jer situacija se pokreće, niste više negde ovde zaglavljeni u jednom mestu, niste više zabrinuti, ali vidim da ste se baš namučili, vidim da ste toliko usput i propatili. Vidim da ste za nešto baš onako emotivno vezani. Ovo za vas ima neku sentimentalnu vrednost. Da li je to vaša kuća, rodna kuća, da li je to rodno mesto, da li je to nešto na čemu vi radite, ima dakle jednu posebnu vrednost i uspećete da tu situaciju dovedete u red, uspećete da rešite nešto i mirnim putem, na kraju krajeva rešavate i nekretnine, pitanje stanovanja, odnosno stambeno pitanje, to ćete rešiti, neki mislim iz grupe 1 će to rešiti do kraja godine, im da rešavate to, možda se kod vas nešto i deli, ili jednostavno vidim da idete možda u neki veći prostor, imate neku idealnu kupoprodaju, pitanje nasledstva rešavate i vidim da ćete biti emocionalno zadovoljni kada to rešite. Znači to je nešto što ste želeli, možda ste želeli da rešite, da sredite možda porodičnu kuću, možda patite za rodnim krajem, niste tamo, ali vidim da ćete biti na mestu na kom želite da budete, čak vidim eto neko putovanje ili preseljenje, kao da idete tamo gde vas srce vuče, eto gde vi osjećate taj mir, gde konačno možete se opustite i da se odmorite i drugo to je nešto što je vaše, vidim da se tu osjećate slobodno i sigurno. Sloboda. Šta god to za vas značilo. Rešenje postoji za neki problem. Ako vam neko pravi problem, ako se neko ispreči između vas i vašeg cilja,
ako neko pokušava da ne znam, preuzme vaše radno mesto ili da se umeša u vaš privatni život, u neka porodična pitanja ili ako osjećate da imate neku konkurenciju, ja vidim da ćete se vi izboriti sa tim, da rešenje svakako dolazi i da pronalazite možda i motivaciju u porodici ili u tome što za vas ima, da kažem, poseban značaj. To vas motiviše da izgurate ovde nešto do kraja, da preuzmete kontrolu, da savladate tu neku energiju, da se izborite sa nečim što je onako, što vam je dosta, da kažem, problema donelo ili neprospavanih noći i briga. Tako da grupa 1 ovde zaista pobeđuje i dolazite do rešenja i konačno možete mirno da spavate, jer vidim da nemate miran san, da razmišljate noćima o nečemu i dok to ne rešite, eto, nećete se smiriti, to ćete upravo rešiti do kraja godine, šta god da je posredi. Brak, ali to je ta neka sigurnost, to je nešto se ovde dovelo do usijanja, neka situacija, možda neki odnos, možda bračni odnos, možda u poslovnom okruženju imate neku toksičnu situaciju. Mada vidimo ovde da ćete na vreme ovo rešiti, da ćete na vreme sebi nešto obezbediti, da postoje razna neke provokacije ili iskušenja kroz ovu tešku situaciju u ovom vašem nekom izazovnom periodu, ali vi ne odustajete od svog cilja, vi ste sebi zacrtali taj cilj, vredno radite, mislim da više nemate, da ne dajete isto nekome na značaju ili ne dajete mogućnost da vam se neko ponovo umeša u život. Jednostavno dolazi period velikog olakšanja, rešavanja ove situacije i vidim da ćete vi biti ponosni jer ste rešili ovaj krupan problem koji vam nije dao mira noćima. To je glavna poruka za grupu broj 1. Želim vam mnogo sreće. Idemo sada detaljnije za 144 Extra VIP. Pozdrav za grupu broj 2, da vidimo. Grupa broj 2, šta se dešava kod vas do kraja godine? Promene, blagoslovi. Vidim da jačate ovde, da imate nove ideje, da imate neku mnogo bolju poziciju, da preuzimate kontrolu nad nekom situacijom. Otvara vam se ogromno novo životno poglavlje. Da. Novo životno poglavlje, mislim da će grupa 2 više da mi uživa u životu, jer sada imate, kažem, osjećaj kontrole. Vraćate kontrolu nad nekom situacijom. Mislim da imate dovoljno informacija, da više niste u konfliktu sami sa sobom kada je reč o donošenju važnih odluka za vaš život. Vidim da ste u nekoj kreativnoj energiji, stvaralačkoj, da se sa nekim udružujete, radite na nekom projektu i to vam donosi veliko zadovoljstvo, ali i otvara novi profesionalni put i put sigurnosti i finansijske stabilnosti. Vidim da vi ovde organizujete nešto, da vi vodite nekakav projekat, da ste na ključnoj poziciji i da ste vrlo ambiciozni do kraja godine. Šestica štapova svakako znači da se tu izdvajate po nečemu, da se ističete, da triumfujete, da pobeđujete neku konkurenciju, možda ste u nekoj konkurenciji
možda se takmičite za neku nagradu, možda za neko radno mesto, možda je ovo neki važan konkurs i vidim da ćete vi tu da se istaknete. Vi ćete odneti pobedu i imate šansu da započnete neko novo profesionalno poglavlje. To je svakako pomak u karijeri. Da. Dolazite do izražaja, dolazite do neke liderske pozicije. Vidim da vi organizujete, da se vi pitate, da vi postavljate uslove. Neko vas ovde konsultuje, vi ste stručnjak u toj svojoj oblasti i da se negde zaista dobro kotirate. Drugo, vidim važne kontakte, vidim da se umrežavate sa ljudima. U profesionalnom smislu ovo znači veliki napredak, znači da ćete se baš među tom nekom ozbiljnom konkurencijom istaći po svom profesionalizmu, po svojim veštinama. Vidim da od tog vašeg kreativnog angažmana stiže novac i ulazite u novo poglavlje koje vam donosi tu, kao što sam rekla, finansijsku stabilnost, ali i profesionalnu stabilnost. Kada je reč o vašem profesionalnom putu, konačno negde određujete svoj profesionalni put i cilj vam je bliže nego što je bio ranije. Mislim da ste bliže svom cilju. Grupa 2 će mi baš doći do izražaja po onome što radi. Smena godišnjih doba. Mislim da se i vaše raspoloženje menja. Da, ali dolazite do izražaja. Vidim da nemate više nekakav strah, nemate neku dilemu kada je reč o ono čime želite da se bavite. Vidim da ste vrlo produktivni, da se menja situacija možda i u vašem poslovnom okruženju, da su sad tu neki novi ljudi, da ste sa nekim novim ljudima u kontaktu, da sarađujete fino i da se dogovarate, radite u nekom jako uzbudljivom kreativnom timu, dogovarate se sa saradnicima. Vidim da ste možda nekoliko puta do sada već pokušali da ovaj vaš projekat realizujete ili da neku ideju implementirate i sada će vam poći za rukom. Znači do kraja ove godine sada, mislim, dolazi taj trenutak. Ima nade, nije sve izgubljeno, možda ste malo i odustali ili samo što niste odustali od nečega, od tog cilja, ali prosto vraća vam se entuzijazam, vraća vam se volja i ambicija na kraju krajeva, jer ovde postoji to neko novo svetlo i pozitivan ishod je svakako zagarantovan. Da, ovo su nagrade, priznanja, čestitanja, aplauzi, prepoznavanje onoga što radite na pravi način. Ovo je veliko poštovanje, možda će grupa 2 dobiti i neku nagradu ili povišicu ili potvrdu da sve ono što radite ima jednu posebnu vrednost i značaj, ali dolazi finansijska satisfakcija svakako. Znači, moći ćete sebi da obezbedite ovde sigurnu budućnost. Ako ste do sada bili malo, da kažem, i neraspoloženi ili demotivisani, vraća vam se motivacija i vraća vam se inspiracija. Znači je tu potrebna inspiracija za ovo što vi radite. Vidim da ste bili malo, kao da ste malo klonuli duhom i kažem, za malo odustali od nečega. Takođe vidim susret jedan sudbinski među prijateljima, poznanicima, kao da ćete se osloboditi neke toksičnosti u vašem privatnom okruženju, možda u ljubavnom odnosu, ili stavljate tačku na neki toksičan odnos ili jednostavno ne dozvoljavate da se brinete oko stvari koje ne možete da promenite, tako da se fokusirate na ono što je pozitivno i sebe uvodite u taj jedan mir i balans. Prosto konačno uviđate šta je važno, konačno uviđate šta ima potencijal i ka tome se okrećete, na to se fokusirate. Kažem da vi preuzimate kontrolu. Fear, strah, opasnost, stresna situacija neka. Da, mislim,
kao da strahujete od nečeg, kako će se nešto odvijati, kako će, možda imate neki važan sastanak uskoro, možda imate neki važan razgovor, možda se osjećate nekako nebezbedno tu gde ste sada, u nekom neprijateljskom okruženju, toksičnoj vezi, vidim da nema poverenja negde i da ste malo izgubili poverenje i zato ste i demotivisani, ali svakako dolazi period vaše sigurnosti, uspeh vam je zagarantovan jer vi radite na nečemu, vi ste fokusirani, imate zaštitu anđela, mislim da je i to neki vaš način pozitivnog gledanja na stvari i na situaciju, vaš optimizam, to je potreban je i tu taj mindset, mislim da vi to možete. Znači da se fokusirate na ono što imate na raspolaganju, da se fokusirate na svoje talente, na svoje veštine i da njih aktivirate, jer kroz te vaše talente, kroz te vaše veštine i profesionalno iskustvo dolazite do ozbiljne finansijske sigurnosti i poslovne pozicije autoriteta. Mislim da ćete vi se pozicionirate, vi postavljate stvari na svoje mesto. Vi ćete, ovo su vaše zasluge. Da, iako ima nekog nesporazuma, iako šta god da je problem, nemojte da strahujete unapred za nešto, vama dolazi obilje. Ali zahvaljujući vašem trudu, vašem nekom angažmanu, vašoj kreativnosti, vašim idejama, vi ćete ovdje obezbediti sigurnu poziciju. Neko kao da je neko stavio šapu na ono što radite ili na vas, vidim da postoje neki uticaj sa strane, možda nečija sujeta, ljubomora, pokušavaju da naruše vaš mir, želja vam je zagarantovana, znači imamo i srećan ishod, znači morate da razmišljate i pozitivno, ne morate ništa, ali poželjno je, vreme za zabavu, znači proslavljaćete ovo, imamo tu grožđe, to su plodovi rada, vama će se nešto ozbiljno isplatiti. Imamo ispunjenje želje i želje koje nije ispunjeno. Mislim da imate šansu da nešto popravite, imate šansu da nešto uradite iz početka, svakako novi ciklus, novo putovanje počinje, vidim da ćete više putovati do kraja godine ili idete na neko putovanje koje će značiti isto, nakon koga se dešava i neki životni preokret, novi ciklus. Da, ovo je važan ugovor koji potpisujete, možda neko zaštićeni ste energetski, nemojte da brinete. Važno je da pozitivno razmišljate. Vi ono što budete potpisali do kraja godine, ono što budete dobili napismeno, vama omogućava ispunjenje nekih projekata i želja. Znači da ćete to realizovati. Nemojte samo da se plašite. Zaštićeni ste nekako, na sigurnom ste. I mislim da ćete osjetiti to da tu neku vrstu zaštite i da neko staje iza vas i da imate neku podršku važnu u ovim nekim situacijama. Možda vam je potrebno malo ohrabrenje, idete možda na neki važan razgovor, ali vidim da ćete nešto obeležiti veliko i značajno proslaviti. Grupa broj 2, ovo je bilo čitanje za vas. Želim vam svako dobro, idemo sada detaljnije za 144 Extra VIP. Pozdrav za grupu broj 3, da vidimo grupa broj 3. Šta se sigurno dešava do kraja ove godine, kakve promene, blagoslovi, šta ulazi u vaš život, šta kažu karte. Mislim da je kraj nekom čekanju na pravu ljubav, na pravu poslovnu priliku, vi više ne čekate, vi delujete, vidim da se otpočinje jedna lepa veza, prava, sudbinska, da. Želja vam se ispunjava kada je reč o deci i potomstvu. Sljedeći nivo veze, definitivno ulazite u brak, ovo je zajednički život, ovo je sljedeći korak, ovo je sljedeća faza u ljubavnom odnosu ili sudbinsko poznanstvo ili faza i period čekanja na nešto se završava. Ovdje imamo ispunjenje snova, vizija, želja. Prosto će vam se neka želja srca ostvariti. Wow. Mislim da pronalazite balans između ljubavnog života i poslovnog. Konačno oba polja deluju savršeno, uravnoteženo. Vi ste nešto strpljivo čekali, na nečemu ste isto vredno radili i sada prava osoba dolazi u vaš život.
Ostavljate i vi nešto iza sebe, neke propuštene šanse, prilike, nerealizovane ideje i okrećete se onome što možete da realizujete. Wow, Nine of Pentacles, to je karta luksuza i obilja materijalnog. Grupa 3 će od ove neke svoje ideje da dobro živi. Mislim da ćete možda napisati neku knjigu, da ćete nešto lepo kreirati. Vidim da stvarate nešto, da kreirate nešto svoje i to će doći do svoje publike, do kupaca. Vidim preporuke fantastične, vidim publiku kod grupe 3 i da se dobar glas daleko čuje. Mislim da fantastične neke preporuke stižu za ono što vi radite. Konačno, kažem, se oslobađate nekog lošeg osjećaja, nekog, ne znam, kajanja zbog nečega ili više ne želite da se uopšte obazirete na to što ni na koji način više ne utiče na vaš život. Nešto bi trebalo da ostane u prošlosti i konačno to uviđate. Kao da ste se pomirili sa nečim. I idete dalje. Mislim da ove promjene dolaze jer vi otvarate srce za promjene. Vi se povezujete sa novim ljudima, vi možda nešto inicirate, vi više ne čekate da se nešto samo od sebe pokrene ili desi ili da neko vas kontaktira. Vidim da vi nešto inicirate, da ste hrabri i da dobijete pozitivan odgovor. Ovdje imamo neki pozitivan feedback. I imamo neko usaglašavanje sa vama. Moguće da će se desiti da neko želi da se pomiri sa vama ako ste u prekidu, ako je veza na klimavim nogama, mislim da imate novi početak, imate obnovu, jer neko se iskreno ovde kaje. Jedna lepa prijateljska priča prerasta u ljubavni odnos, ali moguće i u neku saradnju. Također vidim da partnersku saradnju sa svojom osobom ili sa nekim kojom je jako blizak, kao da nešto pokrećete profesionalno i to će biti vrlo uspešno. Da. Mislim da odustajete od nekog prethodnog plana, menjate plan, jer su sad ovo novi momenti, nove prilike. Možda selidba, možda će iskrsnuti prilika da odete u neko drugo mesto ili da se negde preselite, što zbog posla, što zbog ljubavi. Da, ali konačno je vreme da se povežete sa nekim. Vidim da ne čekate, vidim da ste aktivni, vidim da inicirate vi kontakte. Kao što sam rekla, povezujete se sa nekim ljudima i možda se i neki ljudi, možda se neko seti vas, možda neko radi na nekom projektu ili ste negde potrebni i vidim da će se neko setiti saradnje sa vama, nekome ste ostali u lepom sećanju, neko misli na vas, imamo telepatsku konekciju i moguće da osoba koju želite da vidite ili koju niste dugo vidjeli ponovo ulazi u vaš život, da li poslovno ili privatno. Vidim jedan odnos koji jača. Vidim da se prave kompromisi, vidim da ako je bilo problema u odnosu, ako je bilo nesklada, ako je bilo sumnji, popravlja se odnos definitivno. Vidim ovdje jedan transparentan odnos ili razgovor, direktan i otvoren, iskren i vidim da jača poverenje u odnosu i to sve vodi ka nekoj stabilnosti, ka nekoj sljedećoj stepenici, odnosno ka sljedećem poglavlju. Možda, kažem, zajednički život, važna odluka. Odluka o braku, konkretno. Odluka o poslu. Mislim da će se desiti ovdje neka preporuka. Neko vas preporučuje. Neko je čuo za vas, vidim da već ljudi pričaju o vama, da pričaju o onome što radite, da pričaju o tome kakav ste radnik, da pričaju kakav ste saradnik.
kakve ideje imate, već vas je neko negde primetio, ovo su novi saradnici, ovo su možda neki sponzori, ovo su ljudi koji su možda spremni da sa vama uđu u neki projekat ili da sa vama sarađuju, da vas imaju u svom timu. Da, neko otkriva vaše potencijale, da, konačno, čuće se za vas, grupa 3. Da, čuće se za vas, vi ste neko ko, ako ste imali problem sa nekim ko se postavlja kao autoritet, vidim da ni to više nije problem. Neko će vas otkriti, neko vam direktno nudi ovde saradnju. Fantastične neke uslove, ovo se ne odbija, vidim da ćete to prihvatiti. Možda grupa 3 krenu u neki dodatni posao, jer ovdje vidimo poslovnu ekspanziju. Spremni ste se oprobati u nečem novom ili da proširite polje svog delovanja profesionalnog. Sada ste spremni da izađete i da vas ljudi vide i da se izreklamirate. Da, slušajte svoju intuiciju, mislim da vam intuicija mnogo toga govori. You're more powerful than you know. Moćniji ste nego što mislite. Mislim da je grupa 3 izuzetno skromna i tako se postavljate i u ljubavnim odnosima, ali i u poslu. Mislim da je sad vreme kada vaša individualnost i vaša autentičnost dolaze do izražaja. Oslobađate se nekih starih rutina, nešto menjate u svom poslovanju, menjate i u svom ljubavnom odnosu, kako se vi postavljate u tom odnosu. Vidim da se osjećate sigurnije, da se osjećate nekako slobodnije u odnosu i vidim da negujete svoju autentičnost. Znači, nemojte da bežite od onoga što vas ističe. Nemojte da se stidite toga što se vi ističete i što privlačite mnogo pažnje. Iskoristite to i mislim da će grupa 3 zaista iskoristiti tu svoju, taj svoj poseban neki dar. Šta ovdje imamo? Žensku osobu i 2 puta imamo neku žensku energiju. Mislim da je to neka preporuka ili saradnica, pomirenje sa osobom ili, pazite, ako je to neko ko nije baš prijateljski naklonjen, mislim da ćete, da, imate neku pobedu nad nekim ko vas sputava, ko pokušava da vas dezavuiše. Ovo je čista sujeta i ljubomora. Sad ovako, ako ste u muškoj energiji, to je žena, ako ste u ženskoj energiji, to je muškarac, to je neko ko ili će vam se naći kao prijatelj, ili vam je tu kao ozbiljna podrška i preporuka, ili neko sa kim ste u nekom sukobu. I vidim da ćete samo tako, ako budete vredno radili, da prevaziđete tu situaciju ili da pobedite u ovom nekom takmičenju. Da, verujte svojoj intuiciji. You need to defend yourself, potrebno je da se odbranite u smislu da ne dajete svakome prostora, jer vidim da mnogi žele sada da budu u vašem prisustvu. Vidim da prolazite trenutno kroz neku krizu, neko vas malo, da kažem, ovdje i proganja, uhodi, imate osjećaj da vas neko stalno, da kažem, možda vam neko šalje neke neprijatne poruke, vidim neko uznemiravanje, ali to će se promeniti jer se vi izdižete iz te situacije i vidim da to više onako, da to ignorišete. Rekla sam da imate i neku reconciliation, da imate neko pomirenje. Ovo su srećne vesti. Da, grupa 3.
Grupa 3 menja svoj način rada, imate direktno neki kontakt, kao da ćete preskočiti nekakve stepenice, kao da ćete preskočiti one ljude koji vas blokiraju i sputavaju. Neko je tu pokušao da se postavi kao autoritet, ali mislim da ste vi to uvideli na vreme i imate sad šansu da takve ljude zaobiđete. Sa nekim se ponovo povezujete, ali pazite, imate priliku zaista, neke vesti i neka poruka je već na putu ka vama i u trenutku kad budete vi to dobili, vi ste već na putu ka ostvarenju svog cilja. Novac, nasleđe, pobeda, odnosno kao neka nagrada, osvojit ćete neku nagradu, mislim ne znam, ovdje imamo i moment iznenađenja. Znači na sve ovo što se lepo menja i dešava, pa to je ono kao kad krene jedna stvar da se realizuje, kad krene jedna pozitivna promjena, onda imamo niz pozitivnih promjena i mislim da se to dešava kod grupe 3. Budite sigurni u sebe, vizualizujte, vrlo je bitno, ja mislim da grupa 3 ima tu moć manifestovanja, lakog manifestovanja. Kraći put je tu, možda ćete morati da se negde sa nekim susretnete, da se nađete sa nekim na pola puta i da realizujete neki dogovor ili neki plan, ali vidim da menjate dosadašnju rutinu. Do kraja godine grupa 3 će se prilagoditi nekom novom načinu poslovanja ili života i to su itekako pozitivne promjene. Ovo je bilo čitanje za grupu broj 3, idemo sada detaljnije za 144 Extra VIP.